I pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar. Znači, danas, to je večeras, igramo igricu Oči. Da. Oči. Znači, horor igrica, opasna. Usro sam se. I evo, kao svaka horor igrica, krećemo ovako. Sa baterijskom. Aha, mapa. Kako je nacrtano. Znači, aha, vrata se otvaraju ovako. Ovo je... Da idemo ovako. Da idemo. Kuda ide? Joj, plašni ste ljudi. Jeli bre, treba da priđemo kroz ove medvine. Neću, to je baksus. Čuo sam da je to baksus, da ima ovde. Samo neko malo đubrence. Ovdje također, imamo još. Znači ja mislim da je cilj da skupljamo te male kesice, ne znam kako kažem. Neću bre da prođem kroz medvine, baš mi briga. Ja! Šta je ovo? Ja. I ništa, krećemo ponovo da idemo. Znači, igrica je opasna. I krećemo. Ja. Dobro, te znam da mapa. Neću da se uplašim ovaj put. Ja ne razumijem ovu igricu, sad šta ja treba da bežim, ali kako ga me to stalno hvata, ne razumijem. Neću se uplašiti, znači šta god da bude, ne plašim se. Jok se ne plašim. Sve je okej. Znači... Ne plašim se, znači beži. Šta je bre ovo? Malo ću da igram ovu igricu. Samo... Ovo je više samo kao proba da vidim... Joj, da, beži. Više kao proba da vidim samo da li vam se sviđaju moji horori. Kad se sviđaju igrat ću ja još mnogo strašnije. Gde je ovo? Juj, ne znam, negde blizu. O ljudi, uplašio sam se vi. Znači, igrica je super, samo me nervira malo što je onako bez ikakvog cilja, idem ovako kroz sobe i šta je? Plašim se, ljudi, plašim se, sad će biti zelo. Nešto, igrat ću ja jako malo ovu igricu, ne znam zašto se plašim, jok se i ne plašim, naravno se plašim, nego... Samo vidim da li se, kao što sam rekao, da vidim da li vam se sviđa horor, kako ja igram horor. Jer, u stvari, to mi... A, duvo ovdje promaja. Lepe merdevine, mogo bi da odnesem, ne znam, dedi ili tati ako popravljaju nešto, znaš ono, kao. Čekaj, ja sam već ovdje bio, da. Aha, ovo nisam pokupio. Evo, nešto se uvodio, ništa. Idi, presekao sam se. Ja, ljudi, ništa. Znači, igrali smo 2 puta, znam da ste se smorili,
ali uopšte nije bio cilj, samo ja da izađem, znači uopšte nije bio cilj da ja sad igram dugo igricu, već je bio cilj da samo vidim da li vam se sviđa da igram ovako igrice, ili da igram Minecraft, Lucius, ovaj PES 2012, tutoriale, da li da pravim, jer ja sam sad napravio kanal, tako da ne znam šta vam odgovara. I do sljedećeg viđenja, doviđenja.